Pre svega da kažem da ću sve da odradim šta budeš rekla, tako da mogu moj posao da odradim i mogu nešto da pomognem šta još treba. Tako da na moju pomoć slobodno računate. Neću sigurno da kažem ne, neću ili ne mogu, nego vrlo rado. A razlog zašto u tvoj VB klan da budem, zato što mislim da sam ja tebe spasio. Pa sam ja mjesto tebe ovde došao, pa sad bi bilo reda da ti mene spasiš. I to je to.